Jakiś priča betonka, bato! Kad mu razvoj da dala keca iz vladanja u treću godinu. Pričaj! Pa šta bilo be, brate, be? Kaže razredna, be, brate. Najveća sreća, brate, koju osetila u životu, be, brate. Kad ju se rodilo dete, be, brate. Ja reko, brate, razredna, be, tebe, be. Reko, si se usrala nekad od alkohol, be, brate. I da ne znaš kako si došla kući, be, brate. I onda otvaraš oči, be, brate. A tu ti telefon i novčanik, be, brate. To je sreće, be, usta te jebem, be, brate. Da be dala mi be keca iz vladanje, be, brate. Mrzi me, be. Mrzi ga. Kreten, brate. O, da si ženče pune kese s pijac nosiš. Šta? Šta živkicin mali? Ma ne be, malo sam ga zibavao nešto, nise naljutiše i oni živkica, bate, ono, okrenuše se, odoše, zamisli. Pa ne be, znaš da oženio on, bate, 4 deteta ima, be, bate. Bukvalno ima 4 deteta, be, bate, on je oženio. Da, be, ma nemam ja ništa protiv, nego sam se prozibavao, rekao, familio, svadba ti za nedelju dana, pa, brate, za 10 dana kod sina ti dolazimo na 18. Živkica mi reče, jedi govna. Rekao, dobro, nije problem. To što se kao živkici novaj bate naljutio na mene, to kao nije lepo. A šta kažeš? Interesuje te bate ova njegova žena, odakle ovo, 4 deteta. Pogana si ženo mnogo. Tu iz jedno selo ona bate. Tamo u to selo sve kup. Da ne pričam bate, nisam takav. Ali mogu samo da ti kažem da u to selo bate da se jebe se i kamen i drvo bate. Toliko, ali zamisli to da sam im rekao. Da mam posla, bate, nisam, ja sam, bate, normalno. Gde si bila, ženo? U drugstore? Ooo, će bude neko spremanje, a? Šta kažeš? Vidjela si Gorančetovu majku, šta priča? Čula si kako priča da me mrzi? Nemoj da me zdebavaš. Pa mrzi me za to što, bate, Goranče... Sad ću ti ispričam, pre neki dan u kladionkicu, bate, sedimo i ovo... Vidim ga be pušio ženo be Slims cigare, bate. Muškarac puši Slims cigare, rekao. I malo mi se počuo penje na kurac kad sam ga video da puši Slims cigare. Rekao, Goranče, ako ti nije problem, familiju, idi sedi tamo za onaj sto, ne mogu da te gledam kako, bate, pušiš Slims cigare, bate, još ti joa muštikla fali, bate. Rekao, zajebi to pederisanje, za to te garantovano žena je ostavila. Nisam se teo mešam tamam posla, bate, nego mi izlete. Ma da, ne izlete mi, bate, i on debil skočio, bate, tu kao, nemoj ti ustao, ne, zamisli ga ustao, kao, nemoj ti za mene i za moju ženu da pričaš tako ovo, ono, ti znaš što mene žena ostavila, rekao, Goranče, nemoj da te udarim sa listu, bate, od kladionicu sad preko glavu, će ti čitaju treću, brate, englesku ligu sa čelo i kvote, sedi dole. I on, onako, samo pognuo glavu, debiltvina, bate, i izašao. I sad se nije žalio se na majku, pa njegova majka priča da me mrzi. A ja volim da me mrze, bate, palim se na to. Koji me mrzi, decu od mene da ima.